Fudbal je vraška igra. Ono što smo, da tako kažem, osvojili protiv Zvezde, ovde smo izgubili. Imali smo veliku energiju, veliku želju. Borča je odličan tim, to će osetiti i drugi protivnici. Bili smo na korak da savladamo jednu od, pretpostavljam, najboljih ekipa. I ono što, pre nego čujem vas, ću vam konstatujem, kad vaši futbaleri budu prošli kroz neki 7-8 utakmica i stekli malo jače iskustvo protiv ovakvih protivnika, onda mislim da neće biti problema više za njih. Imali smo informacije za Borču, to se tako ispostavilo da je, oni su jedni od glavnih kandidata u ovoj sezoni da osvoje tu titulu u najkvalitetnoj ligi. Kao što kažete, mi smo protiv Zvezde dali u 92. minutu, sada smo primili, ali to je fudbal. Isto i tako i u Novom Sadu, mi smo od 2-0 uspeli da preokrenemo na 4-3 za nas. To je fudbal, to je znači takva igra, ali moramo, znači, sa momcima da porazgovaramo na tom psihološkom planu, moramo definitivno da ih podignemo, jer mi svaku utakmicu faktički krećemo sa zaostatkom. Evo i danas smo primili prvi gol. Isto je tako bilo i protiv Zvezde, isto je tako bilo i protiv Vojvodine, smo čak primili dva u prvih 20 minuta. Znači, to je samo odraz tog psihološke pripreme koje definitivno moramo da iskorenimo u narednih nekoliko. Ali ne možemo da im osporimo talenat, želju, energiju, odlične kontranapade, dakle ima dosta vrednosti i kada malo prođe vreme, mislim da će ovo biti jedna izuzetno dobra ekipa. Tako je, to je generacija koja je u poslednjih par godina jedna od najtalentovanijih i mislim da ako nastave ovakvim radom, imaju prostora i prolaza u budućnost 90% njih. Nemaju razloga tuguju, danas je sve zaista bilo na visokom nivou. Ne, daleko od toga da neko tuguje, znači prvenstvo je dugo, mi smo ušli sa takvim ciljem da pre svega ostanemo u ovoj najkvalitetnoj ligi, idemo dalje, borimo se iz kola u kola da prikupljamo tu zalihu, pa ćemo da vidimo.